Ajde da vidimo ko će nam danas odgovarat. Evo Ivane, hoćeš ti? Oću, oću, ja sam se baš mislio javit. Evo za početak, rec nam koliko je 2 plus 2. 3. Ma nije 3, nego 4. Ja 4. Al profesore, što vi mene to pitate kad znate? Aj sljedeći pitanje. Evo recimo, izvadi nam korijen iz broja 9. Dobro, dobro, sam malo. Hoćemo li? Što će tu? Rekao ste da ćemo sad neko korijenje vat, pa rekao, nije meni mrsko zadice ni kopat. Evo još jedno pitanje. Evo recimo, ako je 2x8, pronađi mi x. Al profesore, pa šta ako x ne želi da bude pronađeno? Znaš šta, možda x ne želi biti pronađeno, ali ćemo zato tebe sad naći. Koji si broj?